Ivanjica i jeste mesto gde je fudbal najpopularniji sport. Dovoljno je samo reći da tradicija postoji od 1912. godine, od kada je osnovan fudbalski klub Javor koji je, verovali ili ne, samo 10 godina mlađi od madridskog Reala. Međutim, kako je fudbal muški, tako polako, ali sigurno postaje i ženski sport. Bez problema pripadnice nežnijeg pola ulaze u duele, igraju igru kratkih i dugih pasova, uklizavaju, ali je radost najveća kada se protivniku da gol. Devojke su redovne na treninzima, ne propuštaju ni jedan, a ukoliko se neka i ogluši na postojeća pravila ponašanja, sledi kazna. Dakle, isto kao i za muškarce, kodeks ponašanja je nešto što ne sme da se prekrši. Vladimir Mladenović je prošao pogon mlađih selekcija u fudbalskom klubu Javor, potom otišao put Kine, gde je trenirao i žene i muškarce. I evo njegovih utisaka. Mi smo radili u Javoru sa dečacima i dečake nekad možete i da podviknete za njihovo dobro, ali devojčice su ipak nežne i nekako imali smo neki drugarski odnos sad. Prošlo je 4-5 meseci od našeg rada, devojke napredaju, slušaju, pijaju. I što je najvažnije, druže se ovdje i uz nas uče eto, neke elementarne futbalske načine ili tehnike, kako već mogu da nazovem. One su baš disciplovane i vaspitane devojčice pre svega. Znači, nama je najbitnije da je dete dobro vaspitano, jer najvažnije je vaspitanje iz kuće. Podjednaku odgovornost za devojčice sa Mladenovićem deli i njegov kolega Marko Jerotijević, koji je imao identičan igrački put kao i Mladenović. Sada kao trener mora da bude i psiholog i vaspitač, ali iznad svega autoritet. Rad sa devojčicama je mnogo drugačiji od rada sa dečacima, mnogo je specifični, to su ipak devojčice, nežnija su bića, na dečake možeš i da podvikneš, možeš da im daš drugačiju kaznu, sa devojčicama malo moraš, što se kaže, psihološki više da reaguješ u nekim situacijama nego sa dečacima. UEFA trenutno pokrenula plan u celoj Evropi da se razvije ženski fudbal, kao što je pre par godina u ekspanziji bio futsal. Njihova strategija da se razvije ženski fudbal i bit će sve aktuelniji i aktuelniji. Naš fudbalski savez tek se priključio toj kampanji i nadam se u sljedećih par godina da će to biti na malo višem nivou. Tina Brezijaković ima 8 godina. Kako ona doživljava fudbal? Jesu li naporni treninzi? Ne. Koliko dugo već treniraš? 2 godine. Šta za tebe znači doći na fudbalski trening i trenirati fudbal? Pa da učim i da treniram. Dušica Resimić i Jana Matović imaju po 11 godina i bez problema savladavaju fudbalsku tehniku i taktiku. Koliko dugo treniraš fudbal? Pa 5 meseci. Šta za tebe znači doći na trening? Pa da se družim sa drugaricama i baš mi se sviđa. Zašto baš fudbal? Pa, to je teško. Sa bratom sam igrala fudbal često i jednostavno zavolila sam. I onda sam došla na jedan trening, mislim bratov, i pre njega bio trening za devojčice i mama me, moraš ići, ne možem se moraš ići. Kao što ste već imali prilike da čujete, ivanjičke fudbalerke bi već u avgustu mesecu mogle da započnu najpre takmičenje u regionalnoj ligi Zapadne Srbije, a dok stasaju za seniorski pogon, moglo bi da se iskristališe i neko novo ime koje bi moglo da zablista u srpskom ženskom fudbalu, obzirom da talenata ima na pretek.